Dobar vam dan, poštovane preduzetnice i preduzetnici. Namerno pravim ovu rodnu razliku u oslovljavanju, jer kažu da nije isto biti žena i muškarac u preduzetničkim vodama. Da li je to baš tako? Odgovor na to pitanje čućete od pravog sagovornika, jer moj gost danas je preduzetnica i preduzetnički mentor Sonja Dakić. Sonja, dobrodošli. Hvala na pozivu. Koliko je istine u ovoj tvrdnji? Pa ja volim da pogledam, da kažem, preduzetništvo kao jednu disciplinu, ali ima razlike u tome kako žene i muškarci pristupaju tome. Prosto, čak i kada pričamo o tome kako se prijavljamo za posao, a ne samo kako ulazimo u posao, žene vole da igraju na sigurno i najčešće u preduzetništvo ulaze zato što pokušavaju svoj neki problem da reše. Znači, nemaju to kao neku ideju za razvoj karijere, nego prosto pokušavaju da nađu neki prostor za sebe. A negde muškarci više imaju jasan cilj šta žele da postignu. Znači, više imaju određeno gde žele da budu i tako grade svoju karijeru i tako grade i partnerstva, između ostalog, i biraju svoje mentore koji će ih na tom putu voditi. Žene su mnogo stidljivije i povučene u tom i nekako čekaju da ih neko primeti. Eto, to je neki model koji sam ja prepoznala. A kako je izgledala vaša preduzetnička priča? Vi ste 2011. sa prijateljicom pokrenule preduzeće i to za proizvodnju veoma specifičnog proizvoda pelena od bambusovog vlakna. Tako je. Odakle ideja, zašto ste ušli u preduzetništvo? Pa ideja, sad je priča, da kažem, dosta već poznata, ali ajde ukratko da je predstavim. Ideja je došla upravo eto iz problema koji sam ja želela sebi da rešim za svoje dete. Ja volim da kažem da sam u preduzetništvo upala slučajno, što znači da niti sam znala nešto o tome, niti sam imala nekog u svom okruženju ko bi mi bio na neki način uzor ili izvor informacija, ali iz te želje da jedan proizvod koji nije bio dostupan u Srbiji, nisam mogla da ga kupim preko putem interneta, to je bila 2010. 9. 10. zapravo kada sam tražila, nekako je odatle došla želja i zapravo ideja je došla od mog muža. Tako da je to taj muški uticaj na posao, koji je došao na ideju da to radimo ovde. I ja sam u to nekako ušla više kao u hobi, da vidim. Ništa o tekstilu nisam znala. Ja sam grafički dizajner i to je ono čime sam se bavila prethodnih godina. Bila sam na porodiljskom u tom trenutku. I imala sam eto neki prostor da sedim kod kuće i istražujem i onako više iz hobija krenem da se bavim time. Opet iz te neke lične nesigurnosti ušla sam u posao sa prijateljicom. Nekako mi se činilo da ne mogu sam jer toliko toga ima. A preduzetništvo je zapravo jedna sjajna avantura gde vi sebi zaista, onako što kaže, sebe prevazilazite svaki dan. Kao što sama lepa srpska reč kaže preduzetništvo, vi morate stalno nešto da preduzimate. Znači, to nije posao koji ćete da završite i onda će to biti gotovo. To je svaki dan novi izazov, novi problem ili kako god nešto što moramo da osmislimo. I mi smo se baš snalazile. Mi smo učile puno negde i svima pričale šta nam treba i tako razvijale svoju priču uz razne vidove podrške na koje smo nailazili, gde god smo mogle da se pojavimo. Ja sam prosto išla, pričala, pitala poznate, nepoznate ljude i tako gradila neku svoju priču, bukvalno od nule. Dakle, ideja je došla iz ličnog doživljaja. Odakle su došle financije? Iz ličnih fioka, što bi rekli. Uložili smo sopstveni novac u pokretanje posla i to je zaista bio onako novac koji smo imali, što kaže, od svadbe, rođenja deteta, čuvali za bolja kola. I dosta onako sa puno entuzijazma taj novac uložila u posao i sad tih prvih godinu dana finansirale. Nam je godinu dana trebalo da zapravo napravimo proizvod koji može da izađe na tržište. I to je jedan od izazova koji preduzetnici često ne shvataju koliko je vreme bitan faktor. Koliko stvarno treba vremena da nešto zaživi. Strpljenja? Strpljenja, apsolutno. Mi smo imali jedan inovativan proizvod, što je s jedne strane kao super, imate nešto novo, ali s druge strane niko ne zna za vaš proizvod. I onda je potrebno vreme da dođete do ljudi, da kažem, nađete prave kanale kako ćete da ih informišete. Jeste se plašili? Pa u početku možda i ne toliko nismo shvatali ozbiljnost. Mislim da je strah došao kasnije. Kada shvatite šta sve može i šta sve treba, mi smo posle tih godinu dana nekako podvukli crtu i rekli ok, ovo radi, ali mi sad nemamo da pare za dalje. I to je bio realan problem. I šta ste onda? Onda smo imali priliku, ja sam učestvovala u jednom programu British Council Srbije, edukacija za socijalno preduzeće, to je bilo 2009. ili 10. Nisam sigurna. I tu nam je u žiriju na tom finalnom događaju naš projekat izabran kao jedan od tri najbolja. I u žiriju je bila Mirjana Šakić iz Erste banke, koja nas je tad prvi put upoznala, videla. I mi tada nismo, mislim, stvorili smo nagradu kao jedno putovanje u London da se upoznamo sa njihovim primerima, što je bilo jako korisno da vidimo kako to u svetu funkcioniše. Ali ona rekla da će ona nama da pomogne. I mi smo rekli, dobro, nema veze, mislim, kako sad šta, mi smo razmišljali kako da pozajmimo, od koga da pozajmimo novac, treba nam je novac pre svega za materijal. I to je bio veći novac, to je bilo nekoliko hiljada eura, da kažem, to nismo imale.
I to je moment kada jedna žena u jednoj velikoj korporaciji prepozna, što ja kažem, jednu ludu ideju i napravi nešto što tada nije bilo moguće, nije bilo dostupno na tržištu, da mi dobijemo jedan kredit koji je potpuno po našoj meri, da u momentu kada smo registrovale svoje preduzeće, u roku 2 mjeseca dobijemo kredit koji nam kupuje materijal i obezbeđuje da naredne 2,5 godine radimo i, što kaže, zavrtimo celu priču da to zaista stane na noge. Tako da mislim da kada mene danas neko pita šta je potrebno da uradi da razvije svoju ideju, ja uvek kažem sve što možeš. Znači, nema pravog i onako ispravnog i pogrešnog puta, prosto vaše je da pokucate na puno vrata i da će jedna da se otvori i da vas negde, da kažem, odvedu. Sigurna sam da je sada vaš odnos sa bankama potpuno drugačiji. Pa jeste, i mislim da mene uvek iznenadi me kada se sretnem s drugim ljudima koji imaju rezervu prema tome. Mislim da je problem što mi u našem formalnom obrazovanju ne dobijamo tu osnovnu finansijsku pismenost, da shvatimo šta je novac, kako sa njim da upravljamo, od toga da naučite svoje dete da štedi i šta mu to dugoročno znači, do toga zašto je bitno da se novac okreće, što bi rekao, da je živ. Meni je bilo simpatično, ja sam radnom događaju punom bankara, baš 300 njih je bilo u sobi, i oni svi imaju jednu istu rečenicu, kaže, nisu pare problem, para ima, nema dobrih ideja i nema ljudi koji hoće da zalegnu za te ideje. I negde moje iskustvo ovih 10 godina je blizu vrlo tome, da ljudi prosto nisu spremni da ulaze, da kažem, u to. Spremni su da uzmu kredit za letovanje, spremni su da uđu u minus na kartici za cipele, za tašnu, za nešto što im je možda, da kažem, kratkoročnije, ali nisu spremni da uđu možda u neki dugoročan dug, kredit ili neki drugi vid finansiranja, jer ne znaju kako da kroz to pođu. I tu je prostor za rad, da kažem, za edukaciju. Da, možda će se to ispraviti. Evo, menja se i slika privrede, vraćamo se toj preduzetničkoj praksi, izgubili smo tradiciju, smo imali veliki prekid. A kako vi od preduzeća za proizvodnju pelena uđeste u mentorske vode? Pa tu je opet banka umešala svoje prste, da kažem. Ja sam nekako dosta bila aktivna u raznim programima tokom razvoja Daj i negde uvek u kontaktu sa ST bankom. 2015. su me zvali da budem mentor u njihovom programu Superste za mlade i ja sam prvo razmišljala kao, eto, kako ja mentor, jer ja sam uvek negde svesna da jako toga malo znam na početku, ja sam uvek išla na to da učim, da se negde razvijam, svesna da koliko se ja budem razvijala, toliko će se moj posao razvijati i to je realnost. I to je ono čega svi treba da budu svesni. I kada sam bila pozvana da budem deo tima mentora za Superste, tad sam prvi put shvatila u stvari da to što sam ja prošla nekim ljudima može da pomogne da to gde se oni sada nalaze prosto prođu brže i lakše. Znači, neko moje iskustvo i sva znanja koje sam skupila mogu drugima da pomognu i to je program konkretno za timove do 35 godina, za pojedinci timove do 35 godina, gde zapravo ja njima sa onim što znam, koga znam, kontaktima, mogu da budem neki vetar u leđa za te njihove projekte. I to je moment kada ja shvatam da to može da bude i vrlo, da kažem, neki put koji me interesuje, koji želim dalje da razvijem u svom životu. Ali mi imamo consulting, coaching, šta je onda, u čemu je razlika? Šta je onda mentor? Da. Mentor je nekako za mene bila najbliža definicija onome šta ja radim i mislim da je dobro napraviti razliku. Znači, ako pričamo o nekom klasičnom consultingu, to su zaista ljudi koji su eksperti. To su ljudi koji imaju 10, 20 i više godina iskustva za tu oblast gde su. Da li to financija, bankarstvo, znači korporacije, razvoj timova. I oni su neko ko zaista može da vam da smernice, da vas usmeri, da vas prati jedan određeni period, da vas razvija bukvalno. Negde svojim savjetima i svojim iskustvom i znanjem pre svega. Znači, to je, da kažem, onako najviši možda nivo podrške koji neko na ličnom nivou može da dobije. Coach je reč koja kod nas nije prevedena i sad se pojavljaju biznis coachevi i sve to je bukvalno trener. To je neko kod koga vi dođete sa određenim ciljem, kao što idemo u teretanu da vežbamo i kažemo, ja hoću za leto da imam tako telo i hoću takve trbušnjake i takve ruke, i trener kaže, važi toliko tih vežbi. Tako i coach, kada dođete kod njega i kažete, hoću da ostvarim takve rezultate, on sedne sa vama i napravi taj neki plan, ali takođe uvek vraćajući klijenta na to da on u sebi nađe resurse, da kažem, usmeravajući ga nekim pitanjima na put koji treba da dođe. Mentor je nešto između ta dva. Mentor je po samom poreklu reči, da kažem, neka istoriji kako je nastao, mentor je pre svega neki prijatelj, učitelj. Neko ko ima tu kombinaciju znanja, iskustva, kontakta, koji je u isto vrijeme podrška, inspiracija, motivacija, ali nije neko ko treba da rešava problem preduzetnika. On je neko ko svojim iskustvom dolazi da mu da širu perspektivu
I to je ono što ljudima treba. Znači da mu objasni da za neke stvari treba vreme, da ga uputi kome da se obrati. Idealno je, ako je već, da kažem, slična industrija, pa može da mu kaže, da ga poveže sa nekim ljudima, da mu pomogne oko promocije, ali zaista da bude jedan vodič na tom putu da brže i lakše neke stvari savlada. Iz mog iskustva većina žena, recimo, koje kod mene dolazi, njima treba plan. One ne znaju kada uđu, znači one vrlo često slučajno, da kažem, završu u tom preduzetništvu iz neke nužde i treba im prosto da sagledaju šta sve treba i u kom trenutku šta da urade da bi taj posao razvijale. I kako dolazi do te saradnje, do kontakta mentora i preduzetnika, štićenika? Pa razni su načini. Danas ima dosta programa koji u okviru podrške, da kažem, nudi mentorsku podršku. Znači, pored možda nekih financija ili samo savjetovanja, možete da dobijete mentora i tada je najveći izazov zapravo napraviti taj spoj, upariti dobro mentora i mentija. Ali također može, što kod nas nije tolika praksa, da sami potražite mentora. Znači da razmislite koga bi želeli, ko mislite da bi vam značio na tom putu nekog daljeg razvoja i da prosto pitate. Znači čak u nekim programima mentorstva kod nas imate priliku da napišete koga bi želeli da bude mentor, pa ga onda organizacija kontaktira i ukoliko želi napravi spoj. Razni su načini, baš tu možemo da se osvrnemo na to kako je meni je to bilo jako interesantno, Sheryl Sandberg, koja je na visokoj poziciji u Facebooku, ona u svojoj knjizi Korak napred baš spominje mentorstvo i različiti pristup muškog i ženskog, da kažem, kako ko nalazi svog mentora. Muškarci najčešće svojim rezultatima privuku pažnju mentora, u smislu da oni toliko rade na tom uspehu i na svom tom imidžu i povezivanju da onda privuku pažnju i s toje pozicije kontaktiraju ili obrate se mentoru, dok žene čekaju da budu primećene. One nekako sede sa strane da zasluže da neko obrati pažnju na njih i često se mentor posmatra kao taj, da kažem, princ na belom konju. Kao sad će da dođe mentor i onda će sve biti u redu. Mentor nije neko ko treba da rešava probleme. Znači, mentor je neko ko dolazi sa više znanja i iskustva da prosto otvori više opcija i da možda razreši neku situaciju koja trenutno nije jasna, ali njegov posao nije da radi umjesto preduzetnika. Znači, to nije... Ali dobro, ko na kraju bira? Mentor preduzetnika ili preduzetnik mentora? Najčešće mentor preduzetnika. Nekada, kažem, u programima to radi potpuno treće lice, ali nekada ovako kada se privatno obraćamo, mentor bira na osnovu toga kakva je pre svega osoba i da li želi svoje vreme da odvoji za nju. Najčešće mentorstvo, ako nisu zaista neki programi podrške, ako pričamo i na fakultetu gdje postoji, da kažem, taj stariji oblik mentorstva, mentorstvo je nešto što se ne plaća. Znači, mentorstvo je neko koga vi zaista, od koga vi zaista dobijate njegovo pre svega vreme i iskustvo i znanje za ono što želite, znači da vam dalje pomogne. I kako vi birate? Šta vama presudi da sa nekim sarađujete? Kod mene presudi koliko ideja je negde u skladu sa mojim vrednostima, koliko to što oni rade je ok i meni interesantno, ali iznad svega čovjek. Znači čovjek, žena, kako god možemo rodno odvojiti, koliko su spremni da rade. I to se vidi na osnovu jednog ili dva sastanka. Znači kada se vidimo i kada damo, da kažem, kada ja dam neke smernice i kada sljedeći put dođemo opet na sastanak, ja na osnovu toga već mogu da vidim koliko je neko odgovorio ili ne. I na osnovu toga ja danas imam žene sa kojima sam rekla do kraja života, šta god im bude trebalo, ja ću biti tu za njih jer su one 200% radile. I nekako s tim ljudima je zadovoljstvo raditi. Kada vi vidite da neko stvarno želi da napreduje i da vi imate tu priliku da mu malo ga podržite, što kaže, da verujete zajedno sa njim u tu ideju, to je mnogo lep proces. Ali kažete, mentorstvo se ne plaća. Svako ko je u preduzetničkim vodama, njegov osnovni motiv jeste da popravi, na primjer, svoj životni standard, da zaradi. Zašto onda se neko bavi mentorstvom? Zašto vi? U osnovnom, da kažem, ideji se ne plaća. Danas kroz razne programe se, da kažem, naplaćuje također kao usluga, jer je to nešto između, eto to, kao konsultinga i coachinga. Jeste negde, ima i tu jedna bitna stvar, a to je što kod nas, možda je to društvena ova stvar, mi često neke stvari koje dobijemo besplatno ne cenimo ili mislimo da je nešto drugo upakovano u njih. I onda zbog toga nekada ljudi prave drugačije kombinacije. Također nekada kada platimo nešto, onda se i tome posvetimo. Ima jako velike, recimo, procenat ljudi koji uplate online edukaciju i nikada ne završe. Nikada ni ne krenu na nju jer nema ko da ih prati i vraća na to. Zato je taj negde lični rad i direktan kontakt potpuno drugačiji. I zato ljudi kada se obavežu, jedna od stvari koju ja lično tražim ljudima sa kojima radim, znači pored novca,
moraju da odvoje vreme. Ukoliko nemaju vreme u svom životu za to, znači jedna stvar je da se mi nađemo, pričamo 2 sata i to je to, ali vi pored ta 2 sata morate da radite još na nekim stvarima koje smo mi dogovorile. I većina programa mentorskih vam kaže kada ulazite, treba će vam, ne znam, 2 sata nedeljno ili 4 sata mesečno da uradite sve zadatke koji su potrebni. I jako je bitno da ljudi budu svesni toga. Znači nije dovoljno, mi se vidimo na sat vremena i onda će neka magična vila tokom noći da dođe da napravi nešto. A eto kad kažete da uradi zadatke, šta to vi njima možete da zadate? Da istraže tržište, da ispitaju svoje kupce, da provere konkurenciju, gde oni stoje u odnosu na konkurenciju, kako su pozicionirani na polju cena, da vide ako nemaju svoj sajt, žele da ga naprave, kakvi su sajtovi koji njima trebaju. Znači da prosto, to je ono što sam rekla, proširivanje te slike, znači da prosto više opcije uključimo ili ako radimo na delu koji se tiče financija, onda radimo neku analizu postojećeg stanja, gde želimo da budemo, pravimo neki plan i strategiju i onda određujemo korake koji nas vode na tom putu. E, kako u stvari reaguju? Koliko su radi da prihvate savet, odnosno to mentorstvo? Da li vam se desilo da neko dođe na jedan razgovor i posle toga ga više nema? Naravno. Razni su, kao što kaže, razni ljudi, razne reakcije. Ima ljudi koji vam klimaju sve vreme glavom, odu i više se nikad ne jave. Ima i onih koji klimaju glavom i dođu na sljedeći sastanak i ništa nisu uradili i tu najčešće, da kažem, odnos puca. Prosto nema razloga zašto bih ja odvajala svoje vreme za nekoga ko nije spreman da uradi šta je potrebno. A ima ljudi koji, kao što sam rekla, urade 200%. Znači vi im date jedan zadatak, oni urade još 3 preko toga i onda vi vidite da sa druge strane postoji, da prosto postoji volja. I to je ono što negdje volim da kažem, najčešće kada se bira na nekim takmičenjima kao ideje i ne znam, imala sam priliku da budem u raznim žirijima, vi često ne birate samu ideju, vi mnogo više birate čoveka. Zato što onaj ko stoji iza te ideje je mnogo važniji nego sama ideja. Vi na ideji možete da radite, možete da je menjate. Što kaže, vreme će pokazati da li je to od čega smo počeli bio pravi model ili će se nešto prilagoditi. Ali ako je osoba spremna da radi, vi imate materijal za rad. Ako osoba nije spremna da radi, ideja može da bude fenomenalna, ali to prosto. I to vam dokazuje, recimo, možda više u inostranstvu nego kod nas, veliki timovi koji krenu start-up, super sve prođe i dobiju investiciju i onda cela stvar padne. Zato što nije na nivou tima nije bila postavljena kako treba. Tako da, dok god nije bilo para i dok je to bilo, da kažem, negde više zabava i eto, kao neki trenutni projekat, onog momenta kad novac dođe, to je ozbiljno i vi odgovarate još nekom pored vašeg tima, ako tim nije postavljen kako treba, stvar puca. Znači, vama je najvažniji tim. Da, čovjek kao pojedinac i tim, da. Da. I koji vam je odnosno koji primjer možete da nam navedete kao slučaj kojim ste bili najviše zadovoljni? Pa evo, ja nju nekako uvijek izvučem zato što je smatram i delimično odgovornom za to gdje sam ja danas sa svojim radom. Ja sam u jednom programu koji isto kratko jako trajao, srela se sa Biljanom Jovanović. Ona ima svoj brand Fitaki prirodne kozmetike i mi smo tu kroz neka 2-3 razgovora pričala. Meni se jako njena ideja dopala, imala je sličnu ciljnu grupu kao isto se obraćala roditeljima, bebama. Ali ono što je bilo interesantno, ona je žena umetnica i o preduzetništvu ništa nije znala. I ja sam joj rekla, ok, super mi je ideja, vidim da je zainteresovana, vidim da ne znam mnogo, nije joj, da kažem, to jasno tle gde ulazi. Ja sam se dogovorila s njom da se nalazimo na mesečnom nivou i ja ću joj davati otprilike šta kako treba da radi. I ona je bila neko koji je meni radio 200%. Znači, mi se nađemo, pričamo gde je šta je, ok, marketing, promocija, ja joj dam, ne znam, blogove koje treba da pročita, linkove koje treba da pogleda. I ona sljedeći put dođe i kaže mi da je sama otvorila Facebook stranicu, da je pokrenula sajt, da je to povezala, da je krenula da, ne znam, da fotografiše sama, da objavlja. Znači, ona je vrlo svjesna bila koje su njene mogućnosti, ali u okviru tih mogućnosti koje je imala, ona je radila maksimum. I kada takvu osobu sretnete, onda vama ništa nije teško s druge strane da ponudite za nju i da je povežete sa nekim, da je usmerite gdje treba da se promoviše, da je pomognete da konkuriše za neka sredstva, jer vam je jasno koji je njen put. I za takvu osobu, što ja kažem, ja ću uvek biti na raspolaganju. Šta god da i treba, mi smo imali, i to uvek volim da prepričam, ona je bila u situaciji, treba da pošalje neki mail za ponudu, da ponudi svoju robu zdravim hranama. I ja kažem, ajde, pošalji mi da pogledam kako to izgleda. Ona mi pošalje, sve je super. Ja kažem, ovo ti je odlično, pošalji ga i samo da znaš, niko ti se neće javiti. Kaže ona, kako to misliš? Rekao, takva je procedura, niko više ne odgovara na mailove, ali ti pošalji, to je prvi korak. Onda čekaj da prođu 2-3 dana i onda nazovi sve te ljude. Znači sve telefone skupi, nazovi ih i reci. Ja sam poslala mail pre 2-3 dana, ne znam da li ste pogledali, radi se o tome i tome, kad mogu da dođem. Sve radnje su bile u Beogradu. I ona je rekla, aha, znači treba da pošalje mail i onda ih zovem telefonom. Rekao, da, a onda ideš stvarno da ih obiđeš i da odneseš uzorke, da te vide, da se upoznate.
Rekla, važi. I rekao, javi mi šta si uradila. I ona me zove nedelju dana kasnije, kaže, jao, kao spasla si me. I kaže, šta je bilo? Pa kaže, ja sam poslala mail i niko se nije javio. Ali kaže, da mi ti nisi rekla, znači to je sad ta mala informacija koliko vredi, da mi nisi rekla da je to korak jedan od tri, ja bih tu stala i rekla, niko moju robu neće i ne bi ušla dalje. Kaže, ja sam normalno poslala mail, niko se nije javio, aha, tako mi Sonja rekla, dva dana kasnije ja sam ih zvala, tri dana kasnije ja sam otišla i od 30 radnji ona je u 10 ubacila svoj proizvod. E, to je ta razlika koju pravi neko ko je taj put prošao. Preduzetnici ulaze nesvesni kako da upravljaju svojim financijama, kako da pregovaraju, gdje je njihov prostor za pregovaranje. Znači, šta je sve to što treba da znaju da bi sebe i svoj proizvod sutra pozicionirali što bolje? Čuli smo lepu priču, mora da ima i loša. Pa uvek ima. Mislim da je to možda najviše ti ljudi koji nisu spremni. Sad ne mogu da kažem da su nešto posebno loše. Ja sam imala žene u mom mentorskom programu koje uđu sa tom i nekom idejom da razviju hobi do biznisa i onda radeći, prolazeći sve to i financije i marketing, da kažem kad im ja otvorim tu knjigu i kažem evo ovo sve negde treba da savladate, onda shvate da im je to previše i da ne žele. I potpuno, da kažem, svesno donesu odluku da žele i dalje da im to bude neki hobi, da imaju svoj posao koji rade, a da ovo žele da zadrže na nivou hobija i da im je to okej. I to je onaj moment kada ja kažem, svako od nas postavlja okvir svog uspeha. Svako od nas određuje koliko želi da razvija neku priču. Da li vi sutra želite da budete neko ko će da upravlja sa 50 ljudi ili želite da imate jednu malu kreativnu radionicu da ćete vi da dođete kad god želite. Recimo, zato se žene obično bave tim nekim ručnim radovima, izradom nakita, tekstilom, jer je to nešto što one posebno ako imaju porodicu mogu da uklope u svoj život. A ako ih pitate, ne znam, i to je interesantno, zašto ja mislim da treba više pričati o ženskom preduzetništvu, iako kao nema mnogo razlike, treba nam više uzora, treba nam više ženskih uzora kako uspeh može da izgleda kada je žena zaista na nekoj dobroj poziciji, da ima i karijeru i ovaj porodicu i sve to i da to, da kažem, bude po nekim njenim vrednostima, po jednim ženskim principima. A da li ih vi ohrabrujete da ne idu samo na tu varijantu da hobi pretvore u posao, nego da se osmele da krenu u neku ozbiljniju priču? Pa to je to klizavo tlo za mentora. Do koje granice nekoga podržavate? Ali u suštini mislim da je podrška i za jedno i za drugo. Znači, nije moj zadatak da njima projektujem put uspeha. Moj zadatak je da ih podržim da nađu svoj put. Meni je sasvim u redu da neko odluči da mu to ostane hobi jer trenutno nije spreman za više ili da je to prosto okvir koji se uklapa u njihov život. Ali isto tako mislim da ima jako puno žena na pozicijama koje mogu da postignu više, ali negde zbog obrazaca, uverenja i svega onog što smo poneli kroz život, nemaju podršku koju im treba. Tako da, i zbog toga je negde razvoj, kad pričamo na polju preduzetništva, pre svega se i uvek kreće i završava se od ličnog razvoja. Znači, vi prvo morate da radite na osobi da bi mogli da radite na biznisu. Jedno bez drugog ne ide. Znači, vaš, u stvari, posao je prožet emocijama, odnosno emotivnim odnosom sa tim preduzetnikom, preduzetnicom. Dakle, gde je granica? Šta ne smete da uradite? Ono što ne bi trebala da uradim jeste da im rešavam probleme. Žene su sklone tome da kao, dajte sad, ja ću to. Tako da, ono gde ne bih trebala da preduzmem ovu inicijativu, to je da ja nešto radim umjesto njih. Moj posao i moja uloga je da njih usmerim i osnažim i podržim da urade šta je potrebno. Ali da ne ulazim ja u taj odnos, znači da ja nešto za njih završavam. Kako radite s njima najčešće? Vi sada pričate uglavnom u jednini. Pretpostavljam da su to onda razgovori i saradnje jedan na jedan. A da li imate i neke radionice, neke razgovore gdje je više preduzetnika prisutno? I šta je bolje? Pa ja sam, pošto ja sad uz podršku ICT Hub-a, ja sam pokrenula svoj mentorski program negde na osnovu svog iskustva. Htela sam svoju stvar onako da napravim pre 2 godine i ja sam kombinovala jedno i drugo. Razlog za to je zato što ovi sastanci jedan na jedan vam daju upravo to, priliku da radite sa čovjekom direktno, da mnogo brže dođete do nekih stvari, ali isto tako negde da ljudi mogu da uđu, onako malo su rezervisani, šta će tu stvarno se dešava, i kombinaciju grupnih radionica. Zašto? Zato što prvenstveno kod mene dolaze žene na konsultacije i većina njih radi sama, kod kuće u vrlo izolovanim uslovima i onda misle da sve što im se dešava, da se to samo njima dešava. I kada dođu u grupu žena od 10, gde mi zaista radimo na tome da napravimo jednu atmosferu poverenja, razumevanja, podržavanja, one zapravo shvate koliko tu mogu da dobiju. I iskustvo sa ove 2 grupe sa koje sam prošla je zaista bilo sjajno i negde smo nastavili da se družimo, viđemo i dalje i mislim da to jeste negde kombinacija. Mi smo u tom zajedničkom radu to
prolazile teme financija, marketinga, pa onda jako je vredno da one vide, da čuju, da ne čuju samo mene, nego da čuju iskustvo drugih žena, jer je neko ispred njih, neko je iza njih i tu one negdje počinju to i međusobnu komunikaciju, pretpostavljam. I mislim da je to veliki prostor za rad, da one shvate da čak i ako rade sličnu stvar, da nisu konkurencija, već da mogu da se udruže. Znači da negdje zajedno jedna drugoj mogu da pomognu da neke stvari prođu lakše. I koliko je važno to uspostavljanje kontakata uopšte u preduzetništvu? Dakle, i sa nekim ko je možda i konkurencija, sa nekim ko je imao iskustva u tim stvarima, sa nekim ko bi mogao da bude potencijalni poslovni partner. Da, to je interesantno. Ljudi kod nas umeju da budu jako rezervisani po tom pitanju i kao ja neću da pričam, neko će da mi ukrade ideju. Malo verovatno da neko u stanju da to realizuje baš tako kako ste vi zamislili, da ima toliku kreativu, da kažem, možda može neki segment da iskopira, ali to je samo deo, što kaže, jedan deo puzle. Zavisi i to je proces. Eto, to je recimo negdje gdje vrijeme jako dobro radi za nas, da naviknemo. Ja sam shvatila da što sam ja više otvorenija, iako to nije moje možda prirodno stanje, nije neka preferenca mogla u ponašanju, ali da od toga zaista zavisi dokle će daleko moj biznis stići. Znači, što više budem prisutna na događajima, pričam i pristupam drugima, mi smo zapravo išli sa drugim proizvođačima stvari za decu i bebe, zajedno na sajmove, išli smo zajedno čak i u inostranstvo na put, jer smo shvatili da tako možemo više. Prvo što uštedimo resurse, tako je. Drugo, veća publika će doći, neko će doći zbog nas, vidjet će njih i to je ono gdje mi možemo više. Onda ćemo razmeniti informacije koja kurirska služba je najpogodnija, koji su uslovi koji su oni ispregovarali da mogu ja da znam kako da nastupim i to je ono gdje vi u stvari jačate jedan ekosistem cel. Znači nisam ja sam pojedinac izgubljen u svemiru, nego sam deo neke priče koja negdje, da kažem, se gradi. I dobro, posle svih ovih godina rada, popriličnog iskustva, da li se slažete sa onom starom izrekom da je ponekad savjet vredniji, na primjer, od novčane podrške? Ja to uvek kažem, apsolutno, i to je ono što mi još uvijek ne percipiramo dobro. Mi smo bili u jednom velikom programu u Beču, ja sam išla na edukaciju 2014. godine, 3 mjeseca je trajala, koja je baš bila sa idejom potencijalne investicije. S tim što sam ja tamo otišla sa idejom da niko neće iz Beča investirati u kao srpsko preduzeće, ali je meni značilo da dobijem tu edukaciju i znanje stranih mentora jer imaju mnogo širu perspektivu i ja sam prosto htjela da testiram negdje naš biznis model, da vidim da li to što smo mi postavile radi. I bila sam u situaciji da su oni jako zainteresovali za naš posao, da su bili zainteresovani za investiciju i da sedim u sobi sa 10 investitora da pričam i pregovaram. Čak su dolazili ovdje u posetu da posete našu proizvodnju, da vidu u kojim prodavnicama se prodajemo i sve to. I negde, da kažem, taj moment kada smo mi shvatili da možemo da dobijemo investiciju od 50.000 evra, a da nismo sigurne gdje da je uložimo i kako da na pravi način taj novac iskoristimo, da zaista razvijemo priču, da zaista razvijemo. Pritom smo mi sa njima uspjeli da ispregovaramo sve što nam je palo na pamet, što nije bilo u opisu, da kažem, projekta. Mi nismo želeli da damo deo firme, mi smo želeli da dobijemo neku vrstu kao kredit, ajde da kažem, zajam koji bi vraćali sa nekom kamatom. Oni su pristali na to. Znači sve su bili negdje otvoreni za saradnju. Dok sam ja shvatila da mi u lokalu ovdje u Beogradu nedostaje podrška, da neko sa mnom prođe kroz taj proces i da mi objasni te tabele koje su oni od nas tražili, projekcije financijske, taj ugovor koji mi treba da potpišemo sa njima, šta to stvarno znači za moj biznis i da sa mnom sedne i da kaže ok, ovo su mogući scenariji, znači mi možemo da uložimo u nove proizvode, u plasman na novom tržištu i to će nas dovesti. Znači tu je meni nedostajalo znanje i mi smo taj, da kažem, se povukli iz toga. Propustili priliku možda da razvijemo malo ozbiljnije posao, jer tada, to je pre 5 godina sad već, prosto naš ekosistem nije još uvijek bio spreman za taj i sa pravne strane i pre svega sa ove, znači, neke konsultantske podrške prosto ko bi pomogao da znamo u šta ulazimo. I u kojoj fazi sada vaša firma? Da li sada razmišljate o promjeni načina rada, strateškog partnerstva? Ne, firma je prestala sa radom pre 2 godine. Nas dve smo se prosto razišle sa nekom idejom kako želimo da se to dalje razvija. Ja sam pre svega željela da sebe više uložim u ovaj mentorski put i da sebe razvijam tako da drugima budem podrška. Negdje sam shvatila da upravo sa svojim znanjem i iskustvom nekako da je greota da to sve ostane, što kaže, samo u meni, da mnogo više mogu da podelim i da pomognem baš tim ljudima koji su na samom početku. I to je moment kada smo se nas dve razišle. Tako da firma više ne postoji. Bila je mogućnost da je također da je kupi neko, bio je zainteresovan kupac, ali se tu nismo opet dogovorili oko uslova. I to su sad isto neke stvari koje vama, recimo, ako pričamo o preduzetništvu, a bitne su teme,
šta znači partnerstvo u poslu, kako ulazite u to, znači zašto je bitno da imate i dobrog knjigovođu i dobrog advokata, da ima ko da vas posavetuje o mogućim scenarijima i nekim fazama o kojima vi u momentu kada imate jednu sjajnu ideju uopšte ne razmišljate. Dakle, bude grešaka, neminovne su, ali uz pravni savjet lakše ih je proći, a vi ste taj svoj savjetodavni mentorski program nazvali Živi, radi, voli. Zašto baš te tri reči? Pa nekako kada se sve to tako turbulentno desilo, ja sam imala razne scenarije kako ja mogu da izađem iz svoje firme, ali se nijedan od njih nije desio. Ja sam nekako morala da se vratim tome ko sam ja i šta ja hoću da radim. I tu postoji isto jedno veliko važno pitanje identiteta. Preduzetnici imaju sklonost da se jako vežu za svoj biznis. Znači, što kaže, posmatramo kako treće dete i iz tog identiteta ne umemo da izađemo. Tu je isto prilika za, da kažem, moje osnovno pitanje koje sam sebi postavljala je ko sam ja kad izađem iz Daj-Daj. Ja sam imala puno prijatelja koji su me u telefonu memorisali kao Sonja Daj-Daj, tako su me znali, ljudi su me tako prepoznavali kada se vidimo negde. Onda sam se ja pitala ko sam ja kad izađem odatle i šta ću ja da radim zaista, kako će to da izgleda. Ali se onda vraćamo opet na taj lični neki aspekt. Mi imamo neke stvari u koje verujemo, neke vrednosti koje nosimo i to je ono što ljudi prepoznaju. To je ono gde mi pravimo vezu, između ostalog. Mentorski, partnerski, kako god. Preduzetništvo je vrlo slično kao brak ili kao bilo koji partnerski emotivni odnos. Pravila su vrlo slična. I samo to što to mi ne posmatramo na taj način dok nemamo to iskustvo. Ja sam shvatila kada sam jasno iskomunicirala, ok, tako se desilo stvar, ja sam ovo, meni su samo ljudi sa kojima sam do sad sarađivala neke nove projekte i nova vrata otvorili. A Živi, radi, voli je prosto izašlo kao jedno trojstvo, da kažem, onoga u što ja verujem i u što negde gde želim dalje ljude da podržim, a to je da pre svega žive u skladu sa sobom, znači u skladu sa svojim nekim vrednostima, šta je ono istina za njih, gde se oni osjećaju dobro, da rade nešto u što veruju. Mislim da je to ključno da bi zaista prevazišli stvari koje su neminovne. Znači nije preduzetništvo, kako da kažem, ono, moje pesme, moji snovi. Nije to predivna stvar. Ljudi vide konferencije, vide događaje, vide intervjue, nam da zamisle neku predivnu sliku. Mnogo toga stoji iza te scenografije, što mnogo uloga, mnogo šešira, mnogo rada. Tako da morate biti zagrani za tu ideju da bi bili zaista spremni da uradite sve što je potrebno i na kraju dana da apsolutno volimo to i što živimo i što radimo, da bi to imalo jedan osjećaj negde mira i uspeha koji nam je svima bitan. I evo, pred kraj ove priče, recite mi da li sada imate neku ideju o kojoj razmišljate i da li imate volje, snage da ponovo uđete u tu neku priču počinjanja sobstvenog biznisa? Ideje uvek postoje. Pitanje je šta je potrebno da one zaista zažive i uspeju. I tu ono što je meni drago da vidim da se zaista nekako scena promenila. Sad ima mnogo više mogućnosti da se biznis, mali biznis podrži od raznih programa edukacije do sredstava kako možete finansirati svoj biznis. Znači kroz razne programe. I ono što je meni negde danas jasno jeste da mi uđemo u neki posao sa nekom idejom, imamo entuzijazam, ali taj entuzijazam se potroši. I prosto treba da vidimo šta se posle dešava. Danas sa nekom investicijom vi ne dobijate samo novac, vi dobijate nekoga, znači kada se taj odnos napravi kako treba, vi dobijate nekoga ko ulazi sa kontaktima, sa znanjem, sa možda novim tržištem koje za vaš biznis mnogo znači, jer vi svoje pozicije ne možete svim da se bavite. Što znači prihvatili biste nekog za partnera, neki fond ili... Da, ja sam tu imala situaciju, profesor Schenk iz Novog Sada je to meni jako dobro objasnio, mi smo se videli na jednoj konferenciji kad je on rekao, vi sada imate vaših 100% i to je, da kažem, tih vaših 100% može jedan određeni uticaj da izvrši, kada pričamo o novcu, o klijentima, do koliko želite kupaca da dođete. Sada zamislite da dođe neko kod vas sa novcem i da uzme deo vaših 100%, ali da donese mnogo više kontakata, znanja, mogućnosti, tako da sutra vaših 50, 80, nebitno koliko posto, vredi i može više. Može da izvrši veći uticaj, da dođe do većeg broja ljudi, kupaca i svega toga i onda vi zaista vidite gde sve možete da stignete. Jer kažem, to nije pitanje samo novca, to je pitanje mnogo veće vrednosti koje vi i mogućnosti u krajnjem slučaju dobijate kroz taj model i kroz tu vrstu podrške. Da li mislite da je to manja ponuda, vaše neznanje, neupućenost u tu mogućnost strateškog, odnosno prodaje dela kompanije, da je to bio u stvari osnovni razlog zašto vaše preduzeće ne funkcioniše danas, nije izašlo na neko drugo tržište, povećalo asortiman?
Pa pre svega neznanje i nedostatak podrške. Ja bih to istakla kao možda ključna dva faktora, jer mi nekako, da kažem, u tom strahu šta ćemo, kako ćemo, ne znamo, mi ostanemo zaglavljeni. Napolju ljudi mnogo lakše rade sa tim. Vi prosto shvatite da danas radite ovo, sutra neko može da dođe, da to porastu nešto potpuno drugačije i ne vezuju se ljudi, ne blokiraju se u tome. Tako da ja mislim da ono što jeste ključno jeste ta podrška, što vama može da dođe, nebitno da li će vam neko, da li će to biti model da ćete vi dati deo firme ili će biti neki deo dobiti. Znači, razni modeli postoje. Nije to sad kao ja moram da dam deo firme. Razni modeli postoje. Poenta je da budemo informisani o njima i da imamo nekog ko će kroz taj proces da nas isprati i prosto nam približi o čemu se to radi, šta to za nas znači. Hvala vam mnogo, Sonja, što ste podelili vaše iskustvo s nama. Uverena sam da tu ideju o kojoj razmišljate kada krenete u realizaciju da će to biti mnogo uspešnije sada sa svim ovim iskustvom i novim ponudama na tržištu. Nadam se i verujem, poštovani preduzetnici, da je vama bio koristan ovaj razgovor, jer mi želimo upravo to da vam pomognemo da rešite neke probleme, nedoumice ili makar da vas uputimo na prave sagovornike koji to mogu da vam reše. Do narednog gledanja ja vam želim dobre poslovne rezultate i ne zaboravite da uživate u uspehu. Prijatno!